Centar, E8 i Unija srednjoškolaca Srbije vam predstavljaju Centriranje. Pozdrav svima! Već dugo se u celoj zemlji priča o napuštenim prostorima koji propadaju, a toliko je onih koji bi mogli da se iskoriste za stanovanje, rad i slično. Nešto je na tom polju počelo da se dešava, a mi ćemo vam danas to i predstaviti. Pričat ćemo o javnim prostorima i njihovom korišćenju. Zanimljivost za početak je Ministarstvo prostora koje brine o napuštenim prostorima i njihovoj nameni. Svi oni kojima treba prostor za život i rad mogu od njih dobiti informacije gde ga ima i kako doći do njega. Ovo nije zvanična državna institucija, već inicijativa grupe građana koji su želeli da pokrenu priču o javnim prostorima. Zanimljivo nam je bilo zašto baš taj naziv, a Iva Čukić nam je dala objašnjenje. Ministarstvo prostora je kao naziv nastalo u okviru radio emisije koju su Dobrica Veselinović i Marko Ksentijević vodili na Novom radiju Beogradu. I to je, ja mislim da je ta emisija počela možda pre nekih godinu i tako, otprilike kad se je otvorio radio, sad ne mogu tačno da se setim. A onda i pošto smo mi sve naše akcije onako bile dosta šizofrene, odnosno imali smo neke šizofrene uloge koje su pokrivale različita imena, a to je već počelo da se zahuktava. Onda smo skontali da to sve treba sad da se stavi pod nekim krovnim nazivom, koji bi pokrio i konačno nazvao tu grupu ljudi jednim imenom. I razmišljajući šta bi to moglo da bude, bio i trenutak izbora i tako dalje, to kao smena sistema, sve što je popularno i ta dijalektika i rečnik. I mi smo se odlučili onda da je zanimljivo da se zove Ministarstvo prostora. Ono naravno ne može da se registruje kao udruženje ili neko pravno lice, ali kao grupa ili kolektiv je okej. Ima neka anegdota kad su nas zvali baš na početku, kad smo napravili tu Facebook stranicu i već počeli da se potpisujemo tim imenom, onda nas je neko zvao i kao vi ste Ministarstvo prostora, pa kao nismo čuli za to ministarstvo da postojite, kao pa nismo mi stvari ministarstvo, kao tu. Kako su oni zamislili da sprovedu tu svoju priču i šta je to mapiranje? Mi smo zamislili neku vrstu rada i edukacije u narednih godinu dana u nekoliko gradova u Srbiji i mislimo da je to jako važno i da je u stvari važno probuditi što više ljudi i probuditi svest o tome da to može da se desi. Postoji sad grupa naših saradnika koja je radila u Kruševcu pre 2-3 nedelje, su imali radionicu gde su mapirali napuštene objekte kao inicijativa za društvene centre. Pored toga, ministarstvo trenutno radi na mapi akcije koja je pokušala da sve inicijative koje su nam bile dostupne, za koje smo znali ili koje nam je neko preporučio, stavi na jednu mapu. I to bi trebalo bude u stvari neka nova mapa Srbije koja se tiče isključivo tih prostornih borbi. Ideja mape da se sve te organizacije, udruženja, pojedinci povežu da bi mogli da jačaju front na kome rade. Svi mladi zainteresovani se mogu javiti putem maila ministarstvoprostora@gmail.com ili preko Facebook strane ili da dođu kod njih u Kosovsku ulicu, a osim za one kojima je potreban prostor za stvaranje, ovakav projekat je značajan i za celu zajednicu. Da, ja mislim ne samo da bi mogli da ih očuvaju, nego mislim da to značajno podiže i vrednost te lokacije, ako sad pričamo o interesima investitore recimo ili države. Dakle, što se toga tiče, razvija se neka vrsta infrastrukture koja se dešava oko te lokacije, podiže se bonitet, lokalna zajednica mnogo više uživa u tome. To su sve neke stvari koje su bitne, a za korisnike tog prostora je taj društveni kapital koji dobijaju, prostor za rad, mogućnost okupljanja, razmene ideje, iskustvo rada na takvim stvarima, to je sve ono što je pozitivno u tom. Jedna od priča koja je vrlo uspešno realizovana i zbog koje sada imaju osnovu da traže nova mesta jeste ekspedicija Inex Film. Ona okuplja pojedince i organizacije kojima je neophodan prostor za rad i kulturnu produkciju, a koji pored sopstvenog znanja i volje uglavnom ne raspolažu drugim resursima. Zgrada Inex Filma na Karaburmi, nekada sedište velike firme koja se i sama bavila kulturnom produkcijom, već godinama propada, a ljudi okupljeni u ovoj ekspediciji uspeli su da je srede. O tome odakle inicijativa razgovarali smo sa Dobricom Veselinovićem. Tog aprila 2011. se iskupila jedna grupa ljudi koja imala zajedničku potrebu za prostorom, a nije imala nikakvih drugih resursa da to da ostvari, niti poznanstva, niti bilo šta. I nego su to želeli da sopstvenim snagama, bez
velikih projekata i to velikih zaleđina, nešto sami urede i onda je to ideja bila da se jedna zgrada napuštena u Beogradu, slučajom je to bio taj objekat na Karaburmi i osposobi za rad to kulturnu produkciju. Tako da to skupilo se, ne znam, svi zainteresani, inicijalno je to bio neki poziv jedne grupe ljudi koja je bio skroz otvorenog tipa, u smislu širite dalje, kao ajde da se nađemo na toj i toj lokaciji. Od početka je to nazvano ekspedicija, Inex Film je bila fokus na ekspediciji kao privremenom to mesto za rad i delovanje. Ideja je bila da se to menja, u smislu da može biti tamo, može biti bilo gde drugi, to slučajem različitih okolnosti, to baš mapirano i izabran taj objekt. Zgrada je bila u toliko raspadnutom stanju, bez prozora, vrata, struje, vode, sa gomilom šuta. Niko nije verovao da se može napraviti išta dobro od toga, ali jednog vikenda su organizovali radnu akciju i tako je sve krenulo. Nisu tražili novac ni od koga, već su sami sve sredili, iako su neki procenjivali da je potrebno i €500.000 za adaptaciju. Naš stav je bio da taj novac ne sme doći od toga donacija ili nekih fancy napisanih projekata od €500.000. Ne znam ni da li bi mogli da dobijemo od nekoga toliko. I onda smo to želeli da pokažemo da je sopstvenim radom sve moguće. Tako da smo sav uloženi trud tamo u stvari dobijali time što neko poznaje nekoga ko ima kolica ili nekoga ko može da nam pozajmi lopatu. Neke novce smo skupili tako što smo napravili žurke pa od šanka imali od prodavano pića, imali, kako se zove, neki profit. Naprimjer, Muzej savremene umetnosti je pravio svoju jednu od izložbi tamo, pa su oni sredili neka vrata i prozore u trenutku kada oni nisu, ali još uvijek nemaju zgradu. Tako da to razni događaji su se dešavali, razne prijateljske i to poznaničke veze su prvenstveno od ljudi koji su želeli nešto pomoći, jer su verovali da je to bitna stvar za ovaj grad. Svako ko ima potrebu, ideju za korišćenje ovog prostora može se javiti putem sajta Ekspedicija Inex Filma ili preko Facebook strane. A zašto je bitno da ovakav projekat postoji? Pa prvenstveno mislim da je bitno zbog diverziteta kulturne ponude u gradu i zbog tog osjećaja slobode koji takav prostor pruža i u stvari daje. Jer je to važno da se pokaže da je tako nešto moguće u Beogradu 2011-2012 i da je moguće da to bez velikih sredstava napravi se nešto što je stvarno važno i što to funkcioniše u krajnjoj liniji. Mi nismo imali neke, što se tiče Inex Filma konkretno, nismo imali neke odnose sa nadležnima, vlašću, šta god. Tako da mislim da to dela govore više nego reči, tako da naravno da jeste poziv, ali smo se opredelili da to na akciju pre nego na to neke peticije, pisma i slično, jer mislimo da to zgrada koja je sređena s sopstvenim radom od 1.500 kvadrata govori mnogo više nego to sastanak u opštini gde mi kažemo mi smo to, ne znam, mladi umetnici, šta god, nama treba prosto. Tako da to, mislim da je pre poziv na akciju nego poziv na saradnju sa njihove strane. Jer mislim da je važno da se shvati da to građani, najšire shvaćeni, mogu da preuzmu stvari u svoje ruke i da mogu nešto da urade, jer to ovaj grad je prvenstveno njihov. Neko ko je takođe rešio da svojim radom pokaže koliko je dobro i koliko može biti korisno za zajednicu ono što radi, zapravo ono što radi za svojom ekipom i da se na taj način izbori za svoje mesto jeste Šotri iz KZS ekipe. On crta grafiti i rekao nam je kako pronalazi mesta i legalizuje ih, da bi mogao nesmetano da predstavi svoje dela. Mi kao KZS možemo da spadnemo u jednu aktivističku grupu koja se bori za mesto urbane kulture u Srbiji. Pored svih tih nekih mainstream kanala koje slušaju naše bake i deke, mi smo gurali neku mladu priču. Borimo se, znači, za skate parkove, za legalne zidove i za sve stvari koje su potrebne jednim mladim ljudima koji se bore za nešto i žive za nešto. A što se tiče konkretno grafita, kada smo pravili skate parkove, tako smo i dobijali u stvari mesta za crtanje grafita, jer uvek na nekim spravama može da se crta, uvek neki tu zid se nađe. To je jedan vid. Drugi vid je da smo pitali komšije u zgradi ili ostvarimo neki kontakt sa nekim ljudima i onda nam oni daju da mi tu nešto nacrtamo ili nas oni zovu. A neki viši i ozbiljniji način je da
organizujemo, imamo mi naš festival KZS Trash Session koji smo održali u Negotinu, Zaječaru i Boru ove godine. I onda preko toga nalazimo sredstva i legalizujemo sve sa papirima, razne zidove. Tako da smo tu baš neke velike zidove, škola, ne znam, u Negotinu sportsku halu smo legalizovali sve sa papirima. Došlo je tu 15 grafitera iz cele Srbije, svi su tu crtali, sve to bilo lepo fino. A to, na primjer, i u Beogradu smo uspeli da legalizujemo par zidova. Najponosniji smo na zid na Bogoslovi. To je jedan ogroman zid koji je bio maltene ruiniran, pripada teniskom klubu Crvena zvezda. Mi smo otišli tamo bez ikakve veze, bez ičega i pokazali smo skice, njima se to svidelo, rekli može, samo raditi jedan deo zida malo tu za tenis, mi to uradili, oni su dobili lep zid, mi smo dobili da crtamo, ispromovisali smo kulturu. Bogoslovi ipak je drugi najveći kružni tok u Srbiji, u Beogradu, tako da smo baš ponosni na te akcije. Centriranje. Napušteni prolaz u samom centru grada, kod Bezestana, između trga Nikole Pašića i Nušićeve ulice u Beogradu, aprila meseca ove godine postoje prva Beogradska ulična galerija. Ovo je prvi takav projekat u Srbiji po svom fizičkom karakteru iskorišćavanja javnog prostora za galerijsku postavku. O tome kako su počeli i o mogućnosti realizacije razgovarali smo sa Ivanom Branisavljevićem. To je jedna ideja koju smo otprilike već pre 2 godine imali i tada smo počeli i ušli celu tu avanturu iz proste ideje da sa jedan pasaž koji je onako poprilično bio ruiniran i zapušten pretvori nešto što bi možda koristilo ovom gradu i tu je nekad taj prostor je koristio bioskop Kozara koji je međuvremeno privatizovan i ne radi već 6 godina za plakate koji su snimili biosopske predstave. Razgovarali smo prosto sa svima koji su početka mogli da nam daju informaciju čiji je prostor i to uopšte nije jednostavno kada ideš ovim gradom i uporiš bilo gde prstom, utvrditi vlasništvo nije baš najjednostavnije i bile su to različite informacije, dezinformacije. Na kraju smo došli do ljudi iz opštine Stari grad i do gradske agencije Kancelarije za mlade i oni su nam pomogli i na kraju su utvrdili da je ovo vlasništvo agencije za poslovne prostore grada Beograda i na kraju napravili neki model gde je grad dao ovaj prostor opštini, a opština nama na korišćenje u svrhu galerije na 3 godine sa produžetkom. Koja je bila ideja i ko sve može izlagati u ovom prostoru? Mi imamo non stop otvoren konkurs ka svima koji se bave ovako nekim temima gde na svojim radom prikazuju neki stav prema nekom društvenom problemu i prosto ih interesuju raznorazne ovakve angažovane teme i naša ideja sa ovom galerijom obzirom se nalazi u javnom prostoru da njen tematski program bude takav da na neki način bude društveno odgovoran obzirom se nalazi u javnom prostoru, a ne je klasična galerija koja se nalazi u onom klasičnom zatvorenom prostoru koja ima ciljenu publiku koja dolazi to da vidi što interesuje. Naša publika su zapravo uglavnom slučajni prolaznici i javnosti i onda je prosto naša odgovornost prema takvoj poziciji bila da prikazujemo takve radove i da kroz debate koje obično prate ovakve izložbe pozovemo ljude koji se zapravo bave tim temama i damo im prostor da se o tome priča. I uvijek imamo dobre reakcije od svakog ko prosto vidi i razumeš ono čime se bavimo i šta želimo postigati. Sledeća stanica je prolaz kod Šafarikove ulice gde se nalazi osnovna škola za slepu i slabovidu decu. Ideja je da se u tom prolazu napravi taktilna galerija koja bi bila namenjena svim slepim i slabovidim osobama. Centriranje. Koleginica Maja Simić je intervju sa Ivanom iz ulične galerije radila na dan kada je otvorena i nova izložba pa je iskoristila priliku da razgovara sa autorom Dušanom Rajićem. U pitanju je izložba fotografija pod nazivom Sa druge strane, koja dokumentuje jedno od privremenih naselja u blizini granice Srbije sa Mađarskom i njegove privremene stanovnike, ilegalne putnike iz udaljenih krajeva Azije i Afrike na putu u srce Evrope. Centriranje. Evo i sa nama je autor izložbe. Dušane, reci nam odakle uopšte ideja, gde si dobio ideju za ovu izložbu?
ali bih rekao da se dogodila spontano, pošto sam upoznao neki ljudi iz njihovog ilegalnog kampa i tako je došlo, spontano su bile fotografije i to je to. Da, upravo zato što je ovo priča nije toliko poznata javnosti, ali šta je ono na šta si ti hteo da ukažeš ovom izložbom? Pa ništa, na njihovo da dokumentujem praktično njihove uslove koje preživljavaju, čisto životna sudbina koja im se dogodila. Ništa specijalno da ukažem, to je proces koji se događa, migracije. A šta misliš o ovom konceptu da izložba ovako bude na otvoren? Da li ti se dopada ideja? Naravno, pa da, čim učestvujem u tome. Dobro. Što je vreme, sad vremenski je malo nepogoda, ali kad bi bilo bolje vreme, bili bi bolji uslovi i sve, ali eto šta, tako je kako je. Hvala ti na puno na intervju, uživaj izložbu. Hvala. I došlo je vreme za kontru Marka Malinčića, poslušajmo šta je ovog puta napisao. Vreme je za kontru, kontra. Šta da vam kažem, nemamo uslove za rad i snalazimo se kako umemo. Sakupljamo kartone, palete i onda na njima slikamo, režemo ih za panoe. Sa manje od 1% koliko mi u Srbiji izdvajamo iz budžeta za kulturu, ništa drugo nam ni ne preostaje. Ono čega bar ovde ima, hvala Bogu za nas umetnike, su propale fabrike i kasarne države koje je za zemlje regiona bila zapad. Onda mi te napuštene zgrade koristimo za naše galerije i atelje, bar dok nas ne isteraju dušebrižnici, to jest državobrižnici, jer na to nemamo pravo. Kao nomadu u Novom Sadu. Doduše, jesu ti malo vukli na desno, no pogotovo sa tim ekstremnim desničarima uvek imamo problema. Čak i kad imamo nikakvu političku poruku u delima, uvek se rado samo pozovu na naša dešavanja. I onda protestuju. Udaraju politikom na kulturu i onda ispadnu očima javnosti retrogradni primitivci, što naveli moj kolega performer. Kada bi znali da na kulturu udare kulturom, onda bi ispali još i avangardni, ali bolje da ćutim da ne čuju, pa da tako i urode. Onda bi mi postali primitivni. Oduvek sam imao problema zbog umetnosti, pogotovo sa državnim ustanovama, ako su to može računati i profesorica likovnog u gimnaziji. Kada sam recimo crtao simbol mog rodnog grada Kikinde, nisam bio ocenjen. Dok su svi crtali Mamuta i Ludaje, ja sam nacrtao Savu Kikinskog, regionalnu YouTube zvezdu. Kada smo kod zvezda, jednom sam ih i video, kada me je zveknuo po glavi čuvar napuštenog silosa propalog poljoprivrednog preduzeća. A baš sam radio outline za prelep stilizovani simbol grada. Tom čuvaru i udarcu imam i da zahvalim za moju najlepšu instalaciju, zvezda. Oni su me nadahnuli za to delo koje propada na kiši i snegu jer smo izbačeni iz još jedne hale. A nije da nismo pisali molbe, ali PR menadžer ministarstava ni ne odgovaraju na mail. Centriranje. Za kraj emisije imamo gosta u studiju, to je Filip iz grupe Gnjile. Zdravo i dobrodošao. Meni je jedna stvar, u stvari dve stvari su mi bile zanimljive kad sam čitala o vama na vašem Facebook profilu, jer je sad to kao nešto, jeli? Najzanimljivija stvar, napisali ste da ste hedonisti, avanturisti, vizionari i da želite svojom vizijom da obuhvatite publiku, da u stvari uspete ili ne uspete u tome. Pa koja je to vaša vizija? Pa mislim da je glavna vizija Gnjila zapravo neka sloboda. I tome kao težimo kroz našu muziku, kroz naše tekstove. I istina je da smo hedonisti, gledamo da ugađamo sebi što više možemo, istina je da smo turisti, tako krećemo sa gitarom na put, bez love sa gitarom, tako neke stvari radimo i negde usput zapravo kroz te neke aktivnosti smo i skupili materijal za našu muziku. Sad, ono što je još zanimljivo, pošto naša emisija je takva da se bavimo, da u stvari pozivamo negde ljude na aktivizam, vi imate tekstove koji su društveno angažovani, pa nešto o tome. Pa može se reći, nisu svi. Mi zapravo nismo previše obraćali pažnju na to sada da ćemo se usmerimo ovamo ili tamo. Naš četvorica u bendu piše tekstove, tako da zavisi kako koji tekst, kako nam je naišlo. Ima tu i ljubavnih tekstova, ima raznih varijanta, ali ima i društveno angažovanih. Recimo, jedna od pesama koju se ne smijem da spomenem, pošto neće nikada emituje ni naziv u radio emisijama, ali govori o toleranciji među narodima i narodnostima. Pre svega o bivšoj Jugi, koji sad kao pokušavaju kako da drže razdvojenu, iako to ne ide nekako veštački drže. Tako da, eto, recimo jedna pesma je angažovana na tom polju, govori o tome kako smo bili svi isti, ajde tako kažem. Govorimo i o raznim drugim društvenim temama, mislim. Ali, recimo imamo jednu pesmu koja se zove Poslovni čovjek, koju isto možete poslušati na YouTube kanalu.
koji tako malo govori o aktualnim temama tipa Evropske unije i tih nekih raznih stvari koje non stop slušamo na TV-u, a nemamo zapravo pojma ni o čemu tome, jer slušamo jednu stranu priču, pa eto, mi smo imali šta da kažemo i na tu temu. Da ne bih ja, bolje ćeš ti to reći, predstavi bend zapravo, ko čini bend, koliko vas je, ko šta svira, radi u bendu, kakva je podela uloga? Pa u bendu nas je 6, imamo 2 gitare, imamo bas gitaru, ja sviram bas, pevam, ponekad mi se desi da sviram i usnu harmoniku. Tu je Kiza na gitari, Vuk na gitari, Đole takođe peva, či imamo dva pevača, to je možda malo neobičajno, i svira akustičnu gitaru, Vlada svira bubnjeve i Danilo, on zapravo ne svira ništa, on pije viski, ali je jednako značajan koji svi ostali. Super zvuči. A reci mi, svirali ste, ono što znam, svirali ste na ulici, sada imate svirke po klubovima, da li to na ulici i dalje važi ili je s tom pričom završeno? S tom pričom je završeno do proleća, pošto se smrzavamo i ovako, kamoli svirajući, ja mislim da ne bi uspjeli nijedan akord da okinemo. Ali na proleće što da ne, opet, mislim, mi volimo da sviramo u Knezu, sviramo za novac u Knezu, ali zapravo svako ko nam ubaci bilo koji dinar, 2 ili 100, dobije CD od nas. Tako da eto, to je neka priča, malo tako širimo svoju muziku i onako pravimo neki mali performans, nije to samo sviranje, malo akvizancije u Knezu. Reci mi, bi mogo da definišeš koji je pravac muzike koju vi radite? Pa to nas svi pitaju, pa smo onda morali da smislimo odgovor, ali zapravo ga nemamo baš. Ali eto, mi kažemo gnjili rock. To je nešto, mislim, pojma nemam šta je to, ja mislim da treba da čujete, pa svaka pesma je drugačija, tako da ne može čak ni se svrsta u pravac. I ovaj album je jedna papazijanija, kako smo tako skupili, jedno, drugo, treće, ali to na kraju sve skupo, onako kad čujete, mislim, bar meni recimo zvuči dobro, totalno sam neobjektivan, ali zvuči zanimljivo. Nismo se ošte, kako bih rekao, ograničavali u smislu sad mi moramo da imamo neku specijalnu temu po kojoj će se vrti album ili neki specijalni žar muzike, pa da svaka pesma bude klonirana kao prethodna, jeli? Nego onako kako nam je koje šta naišlo, tako smo i smišljali i svirali i tako smo i snimili zapravo na album. Tako da eto, gnjili rock, to je nešto sasvim novo. Da, nešto novo definitivno. Sad to gnjile. Super je objašnjenje koje ste vi dali, ali kao zbog čega naziv gnjile, a opet slušala sam neki intervju u kome je nekako malo drugačije objašnjenje dato. Pa ajde da čujem šta ćeš ti reći, zašto se vi zovete gnjile? Sad probam da smislim najnovije objašnjenje. Kad kucate kao što sad inače bendovi kad se snimaju pa daju sebi naziv neki recimo na engleskom jeziku, nešto super zvuči, zvučno, Burning Desire ili tako nešto, kada kucate to dobijete na YouTube-u 10.000 različitih stvari i ne dobijete ono što ste zapravo tražili, a to je neki mali bend iz Beograda. Kad ukucate gnjile ne možete da promašite, nećete dobiti apsolutno ništa drugo na YouTube-u nego nas, tako da eto, može i to biti razlog, iako možda nismo o tome razmišljali ranije, ali eto, desilo se usput. Sjajno. Reci mi jednu stvar, gde vas možemo, ili postoji neko mesto gde sada ljudi mogu da vas slušaju u ovim zimskim danima, znači dok se ne vratite na ulicu pa da možemo da vas u prolazu čujemo, gde da dođemo, gde da slušamo osim na YouTube? Pa sad još nisam siguran, pravo ti kažem, pošto nemamo nikakvu zakazanu svirku. Imali smo jednu svirku ovde u Bigzu i jednu u klubu Gun u prethodnom mesecu, i sad ćemo da vidimo, ali do kraja godine ne trebalo da se desi još neka svirka, vrlo je moguće se opet desiti negde u zgradi Bigza i to ljudi nekako tu informaciju mogu dobiju zapravo preko našeg Facebook profila, band Gnjile, ovako nas je naći na Facebooku pa će tu biti informacija gde sviramo. Mi ovako sviramo inače i gde god hoćete sviramo, pozovite nas pa ćemo doći da sviramo, mislim, sviramo i u kući, leti u parkovima i tako. Sad za kraj samo još jedna stvar, pošto mi pričamo danas, tema emisije su javni prostori i zapravo korišćenje javnih prostora od strane umetnika koji eto negde uđu, nešto sami odrade, a za uzvrat dobiju mesto gde mogu da stvaraju. Gde vi vežbate, šta uopšte mislite o toj ideji, da li možda vi koristite tako neki javni prostor? Pa mislim, mi trenutno iznajmljamo studio u Bigzu, mislim, Bigz je jedna super stvar koja se desila za mlade ljude u suštini, ali neće dugo trajati, izgleda, već najavljuju da će da ruši, tako da baš me zanima šta će se desiti zapravo posle toga. A recimo imam dobar primjer, ja sam bio u Hrvatskoj u Puli i u Puli su jednu staru zgradu nekog generalštaba, recimo, ili tako neku vojnu zgradu, ogromnu, koja je kao veličine kao Bigz, su potpuno dali na korišćenje
udruženjima građana, glaznim umetničkim grupama, bendovima i tako dalje. Potpuno bez kirije, bez ičega, ljudi su slobodni da apliciraju, da dobiju prostor i da koriste tu zgradu, tako da to je apsolutno ostvarivo. Sad, što se kod nas to ne dešava, to je, po mom mišljenju, što je to jedan prosto veliki biznis sa prostorom u Beogradu i na tako bolje je da se ćuti, da se ne spominju ti prostori koji se ne koriste, koje mi svi vidimo svaki dan kad prolazimo na ulici, mračne i zapuštene, ali niko ih ne spominje. Kada ti pitate da li možemo nešto da uradimo, niko vam neće dati ni odgovor na to i onda se tako stoji jedno 10-15 godina dok se to vjerojatno ispod tezge onako ne prepiše na nekoga i onda se digne neki hotel novi. Evo i pored Bigza se diže hotel, tako da baš se pitam čije je to bilo pre toga. Ali eto, tako se to dešava u zemlji Srbiji i nažalost onda faktički ljudi nemaju priliku da dobiju, kreativni ljudi nemaju priliku da dobiju prostor za sebe. Tako da eto, mi koristimo faktički prostor koji nije prostor, ulicu ili park. Sada to pokušavaju da nam zabrane, sedimo na travi u parku. Ja apelujem na sve mlade ljude da ne odustaju od sedenja na travi. I mislim, moramo prosto se borimo za neke svoje osnovne slobode. To sam rekao i na početku zapravo, da to jeste neka osnovna ideja slobode. Da, to sam samo zaboravila da te pitam, jer me to zapravo zanima, a nikada nikog nisam pitala koga vidim na ulici da svira. Da li uopšte vi smete to da radite? Da li vam neko nekad pravi neki problem? Kako funkcioniše ta priča? Izađete, svirate i da li neko dođe da vas nekako pominje? Pa mi nismo imali situaciju da nas, u stvari jesmo imali na Kalemegdanu, recimo, to obezbeđenje tvrđave nam nije dozvolilo da sviramo, pa smo mi onda tamo i tražili, pisali dopise i tako dalje, pa smo na kraju čak i uspeli da dobijemo dozvolu da sviramo, a u Knezu, recimo, ja mislim da isto zapravo nije dozvoljeno svirati bez dozvole, što je prilična glupost, mislim, čitao sam u novinama zapravo da su počeli da tako teraju ulične svirače sa ulice, čak smo i mi napravili jedan performans na ulici baš na tu temu. I mislim, nas nisu terali, ali se to definitivno dešava ljudima i mislim da je to nešto loše, mislim da su ulični svirači neka pozitivna stvar, to je prosto kako prolazite tmurnim gradom u nekim svojim mislima, nekim svojim problemima, idete iz banke u poštu, usput ste se vratili u pekaru, ne stižete ni da jedete kako treba i onda čujete tako usput neku pesmu koja lepo zazvuči, koja vas obraduje neku finu melodiju i to je mislim nešto što stvarno vredi u ovom gradu, tako da to je nešto što ne bi smelo da se nikako zabranjuje. Super, hvala ti puno na ovom razgovoru i evo samo reci nam šta ćemo za kraj čuti od vas da predstavimo svim onima koji možda do sad nisu imali prilike da čuju šta vi to pravite. Da, pa za kraj ćemo čuti pesmu koju smo i mi pravili za kraj našeg albuma, koja je 13. pesma kao bonus pesma koja se zove Sofijine misli, a vi razmislite o čemu to Sofija razmišlja. Pre nego što čujemo Sofijine misli, ja ću vas pozdraviti i odjaviti emisiju. To je bilo sve za ovu nedelju. Slušamo se naredne nedelje. Do tada nam pišite na centriranje et8.org.rs i pratite našu Facebook stranu i Twitter nalog Centriranje. Kreiranje emisije omogućila je Američka agencija za međunarodni razvoj USAID kroz program inicijativa javnog zagovaranja građanskog društva kojim rukovodi Institut za održive zajednice ISC. Stavovi izneti u emisiji predstavljaju stavove autora i nužno ne izražavaju stavove ISC, USAID-a i vlade Sjedinjenih Američkih Država. Sluša priče tuđe i brine se, ali su brige bez osnove. Zaboravlja na sve glupe razloge, Sofija se manje plaši se. Sofija spremna da uradi stvar, Sofija spremna da posluša glas, Sofija spremna da opusti se, Sofija spremna da dopusti sve. Sve su konkretnije, njene želje sve snažnije. Sofija želi nekom da preda se, Sofija više ne boji se. Sofija spremna da uradi stvar, Sofija spremna da posluša glas, Sofija spremna da opusti se, Sofija spremna da dopusti. 7 sve.
Centriranje.